Da. Dobri su, dobri su. Hoćemo plesat? Ti hoćeš plesat, jel? Da. Aj Ajde. zajedno plešemo. A ne, nemam ti ja neke ono A pokrete. slušaj pjesmu kakva je. Sad nemoj copyright. Nije copyright, ova je bez copyrighta. Jesam ja toliki perverznjak, Petra, reci mi. Nisi, vidim da nisi. Nisam. A? Ni. Ovoga, u pravu si, ti to znala si. Petra, pita ga za poplavu. Šalim se, Petra, ovo se ja zajebam. Ajmo sada normalno pričati. Hajde, šta ćeš mi Ajde, idemo iz reći? početka. Ovoga, mogu ja jednu situaciju reći, evo ovako, pa ti reci šta bi, kako bi ti postupila. Aj, može. Znači, prvo, ako hoćeš biti moja cura, moraš maknuti cigarete, električne cigarete, vipove, one pizdarije. Ono što onaj Simi nešto glumi, kaže, ne valjaju cigarete, ona puši onu električnu ko čoba neki. Pa daj, nemoj me Simi zajebavati, druže, pa čemu? Uglavnom, i ja slama ga, bok te, ne do, dragi, šta je ovo? Deje, nemoj ga slamati. Ti facu tu majmunsku, jesi žensko, moraš da pečeš kolače nekom za 2-3 godine, bok te, ti tu dim taj uvlačiš. Šta ti kažu roditelji za ovo? Jeli? Ovo je bez nikotinsko. Nema veze, to je sve isto smeće, od cigareta bar znaš da će crknut. Od toga pitaj Boga kakvu drugu boleščurinu možeš dobiti. Šta taj dim i ti pušiš. I šta je to fora, aj mi reci, jel to dobro? Što si mi izrijeđa? Čekaj prvo da te pitam, je li to dobro, Petra? Petra, je li to dobro? Pitam te, Petra. Pa nije to dobro, ali je li dobro Nije to da me dobro, vrijeđaš dakle, odmah, a? prestajemo sa time. Ako hoćemo biti maminjo Isusova cura, prestajemo. Češ. To je gore nego cigarete. Rađe puši cigarete nek to. Od cigareta bar znaš, umrećeš rak. Gotov si 3 metra pod zemljom, jedu te crvi. Ali od ovoga pita Bog kakve druge boleščine možeš dobiti. To je druže sve električni napravljeno. Kako to možeš staviti u usta? Dim ti ide. Pa ona šiša je prepečeni izmet druže. What the fuck? Prepečeni izmet. Pa ko da govna pušiš i ti? Kontaš? Znači druga stvar, ajde ovako. Ne Situacija. možemo mi biti nikad cura i dečko, Jel sad si ti ga oprostila slomio. prevaru? Sad si ga slomio skroz kad si rekao ono. Šta? Opsovo si mi, rekao si mi... Što si rekao? Ja ti Majmunsku neću facu, govorit, ja ti nešto, nisam fuj. nekakva simpara da ti ja kažem, Al joj, fuj, sve kako ću ti možeš to oprostit. reći? Ja ako pušiš električnu, noga, čao. Boli mene šta tebe gleda 3000 ljudi i što si ti lijepa. Ali Ako pušiš, čekaj, ali čemu znači da vrijeđanje? si najzgodnija na svijetu, ja ne bi bio curom koja puši. Da si najzgodnija. Pa Ajmo sad jel ovako, moraš ti biti sa podržavaš ti mnom? marihuanu? Ha? Podržavaš ti marihuanu? Da. Joj. Čekaj da uzmem ovaj trovo da si izbijem glavu, bok te. Opa, opa, opa. Čemu Čemu? fleks? Čemu fleks? U pravu si, ti to znala si. Sad kad sam si razbio glavu, marihuana, ne, nikako, to ne podržavamo. Druga stvar, je li bi oprostila Alkohol. prevaru? Ne. Ne bi, bravo, točan odgovor. To ti je jedino jedini dobar odgovor za sada. Ovo cigareta, alkohol, droga, tu si ga slomila do kraja. Jel treniraš ta? Ne. Ne, pa dobro, lijepo izgledaš, ne izgledaš ružno. Koje ti je najdraže jelo? Šnicle. Šnicle, i ja volim šnicle. Rajke je moj brat. Urke, keru, avavavav. Samo sekunda, šnicle voliš? Koje Da. ti je najdraže vrsta mesa? Piletina, svinjetina ili koje? Piletina. Piletina, bravo. To je lijepo. Piletina je čista pile je čista životinja. Samo, ali ja jedem svinju najviše. Ajde u pičku maternu i fokus, druže. Koje ti kameru imaš? Logitech C920. Evo, ja imam Brio, ovu mrtvu, 400 eura. Gle, fokus, druže. Ko da imam davno sindrom. Ček sekundu.
da mogu ja, evo, dobar je fokus sada. Ajmo ovako sad dalje. Dalje, šta da je pitam ljudi, koja ti je najduža veza? 5 mjeseci. 5 mjeseci. Znači, to je dobro. Kakav ti je odnos sa roditeljima? Čemu takva pitanja privatna? Ako nemaš dobar odnos sa vlastitim roditeljima, teško ćeš imati dobar odnos sa mnom. Dobro, imam dobar odnos sa roditeljima. To je dobro, onda možeš imati dobar odnos i sa mnom. Ovoga, jel ga pepaš? Mrtva! A, koja pitanja, druže, dođe mi kad sam to čuo. O, ovaj tu, druže. A, svaka čast. Ovoga, jel, voliš životinje? Da. Voliš li djecu? Da. Ja isto volim djecu. Kad ćemo ih praviti? Tu sam ga slomio. On je ga slomio. Šalim se. Tu sam cringe malo. Cringe ispo. Evo, spušta se puls odmah. Jebem li ti krv, druže? Sad sam pogriješio. Šta da je pitam u k***u maternu, ljudi? Če, kako ide ono šprehanje? A ne mogu ja, brate, špreha curu koja puši tu električne neke. To ne ide, Petra, draga. Reci mi, koliko ti platiš to sranje malo? Koje? To. To jednom kupiš i imaš, ostaje, kupuješ okuse i to. Okuse? Ne, seri. I buzdovanka si, a? Kamenjarka. I onda pušiš to. Čekaj, Petra, draga, nemoj ga slamati. Ja tebe tu ozbiljno pitam da ti ja budemo u nekoj ozbiljnoj vezi. Ja ga slomila. Slomila si ga? Ja. Da. Ja ga slomila. Pa slomila si ga, pušiš, druže, te električne, šta pušiš to? Jel više voliš da je muškarac onako mršavi i nikakav ili onako jači? Što se tiče tog tipa, nemam sad neki idealni jel tip. Jel ti pitam fizički izgled, to prvo? Ne, jednostavno... Ne, zašto lažeš? Ne lažem. Pa kako se možeš zaljubit, bok te dragi, u osobu koja ti je ružna? Ne, ako sam u išta sigurno to u sebe, to je da mi je bitno... A slomila si ga tu sad, zašto sereš, druže? Pa ne možeš se zaljubit fizički, nemoguće preko biologije da se zaljubiš u nekog ko ti nije fizički privlačan, to je nemoguće. Pa čekaj malo, jesi me dozvolio da kažem do kraja? Karakter zadržava, nemoj me nervirat, Petra. Mrtva! Jesam ti rekla, nisam ti do kraja rekla, dopustila. Ajde, reci do kraja. Prvo, znači da paše vibe i onda sve vibe. Ostalo gledam. Aha. Da, e sad, da li mi, ako mi paše vibe, da li bi on mršav ili ono, bucmasti, znači to je meni ono skroz... Pa dobro, a šta bi ti bila s ružnim dečkom na kontam? Pa normalno da neću biti sad sa nekim koji, ne znam, ono, šta ja znam, neću biti sa Šrekom. A onda ti je bitan fizički izgled, kako ono pa možeš... Pa naravno da je bitna, ali kažem ti da... Evo, ma sad je prije rekla da je nije bitan, pa koga tu tebe? Ne, maminjo, rekla sam ti da mi je mrtva, prije... Mrtva, razbiću si ove slušalice na glavi, kako pa slamaš ga, Petra, malo je bitno, malo nije bitno. Volim te. Samo ću to reći, kad prestaneš pušit, onda mi može biti cura. Iznervirao si me jako. Zašto sam te iznervirao? Ha? Pravo si, ti to znala si. Jednog dana ću te za sve pitati. Kada budem došao tebi u Mannheim, ponašat ću se ko Goldenito i pit ćemo alkohol zajedno. I možda ću te onda smuvati, jer ovako normalan ti očito ne pašem. U pravu si, uvijek ću ostat povrijeđen ja. Mali maminjo ide na spavanje. Mrtva, zašto si mi to napravila? Slomila si mi srce. Ti tako nadimak daš curama, mrtva. Koji ti je... Mrtva, pa daj, ajde, Petra, majku mu, druže. Ajmo sad normalno. Sad, ozbiljno. Sad nisam više maminja, sad sam Leo Alagić. Drago mi je, Leo. Petra. E,
Aj ovako. Imaš ti koje pitanje za mene? Ne pepam ga. Dobro. Nije kao da me zanima, ali okej. Daj me nemoj zabavat malo, ajde reci mi, daj me nešto pitaj u pičku materno, nemoj me... Ajde, pitaj me. Sad je opa hype, ne možemo to. Imaš kompjuter? Imam. Imam tri monitora. Aje. Da. Pokaži. Na zidu mrtva, gledaj. Ali moram ureći sobu, tek sam se preselio ovdje, naš. Mhm. Da. Jesi bio kad u Čakovcu? Idem sad tamo. Jesi bio kad na Viru? Jesam, ovo ljeto. E, tamo sam ti ja živjela. Ozbiljno, na Viru si živjela. Bio sam ovo ljeto i bio sam ti na Zrču. A, dobro, na Zrču ja nisam bio. Tamo sam stario bio. Na onom Balkan Blazu. Jesi bila kad u Zagrebu? Mhm, puno puta. Di? Pa bila sam svugdje. Gdje u Zagrebu? Pa često sam išla tamo i ko mala i ovako džir baciti to. Lijep je Zagreb, volim Zagreb. U kojem kvartu si bila? Što ti zna? U centru, a? Da, uglavnom u centru. I onaj trg Bana Jelačića. Da, to je centar. To je dobro, to je dobro. Što vi ljudi mene ne volite? Moram sada ići vježbati, naš. To me sad muči. Vježbat? Da. Idem u teretano, sad se vratio iz škole. E, moram na WC, na kratko. U redu. Hoće samo stream, molim te, na 20 sekundi. Okej, okej, ajde. Ja odgovaram na pitanje. Što si opsovo seljaku? 99% stvari koje sam ja iznio u ovome videoprijenosu uživo je čista zajebancija i sarkazam. Ovakav nisam uživo, niti bi približno pristupio ovoj curi ovako da se upoznajemo uživo.